pazi, u principu svaka fuzija je vezana za kontraverzu. Kontraverzu ja obožavam, zato što spaja se uvek nespojivo. U principu sve nespojivo je realno spojivo, znači samo pitanje je ugla iz koga gledate i sve što je nespojivo što spajate u spojivo, u stvari izgleda wow. Što se tiče mode, dizajna i uopšte namještaja i nekih, to je sve spojivo u principu, jer znate kako, ja sam recimo, pravio sam kolekciju skoro koja je bila ja sam izvlačio dizajn iz arhitekture koji sam pretočio, znači u nosive modela, jel? Tako da smatram da je to realno i moguće, u principu to dobro u stvari izgleda. Za tako nešto potrebno je u principu da se razumete u to, da imate odgovarajuću auditoriju, to što ono što ja uvek kažem, zanima me 20% mišljenja ljudi nego 80%, jer to je u principu relevantna stvar i prepozna onaj ko se razume. Jako je važno da deca odrastaju uz lepe stvari, uz lepu garderobu, uz lep stil, uz lep namještaj i u lep interijer. Znate kako, u principu, kako izrastate u velikog čoveka, u stvari to posle iz vas zrači. Znači, to su stvari koje se uče od malena. Znači, to je nemoguće naučiti kada ste već formirana ličnost, ako se uopšte formirate.